Za čobanina nudila se plata 1000 evra, za vodoinstalatera 2000. S vremena na vreme pojave se oglasi za poslove za koje nam i ne pada na pamet da plata dostiže tolike cifre. Razlog je taj što nema ko da ih radi. Zanimanja poput vozača, građevinaca već godinama unazad sve su više deficitarna, pa su samim tim i plate veće. Za koje sve poslove nema dovoljno kadrova? Da li je to što sada ima dosta radnih mesta za neku profesiju, zapravo znači da će tako biti i u budućnosti? Naši gosti je Andrija Brkić, predsednik izvršnog odbora Unije poslodavaca Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste ovde. I Miloš Turinski sa portala Infostud. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste ovde. E sad ovako, sećamo se oglasa za posao za čuvanje ovaca, to nam je bilo posebno zanimljivo. Plata 1000 evra. Zatim vodoinstalater, plata 2000 evra. I nama to sve nekako bude čudno, izveštavaju portali o tome danima. Zapravo, Miloše, to nije čudno, nego je realnost, je li tako? Apsolutno, to je naša realnost i te plate zapravo, ako pogledamo, ok, za posao pastira, odnosno za čuvanje ovaca, ta plata je delovala visoko i sam oglas za posao imao je dovoljni broj prijava. Međutim, oglas za vodoinstalatera, ta plata nama dele visoko za naše uslove, ali vodoinstalateri, ukoliko su samostalni, ukoliko rade sami za sebe, oni te pare zarade za mnogo kraći vremenski period nego za mesec dana. Dakle, ne isplati im se da ne isplati im se da rade za nekog drugog, nego im se više isplati da rade za sebe i kao što smo malo pre rekli da tu platu stvarno oni mogu 2000 evra da zarade za kraći vremenski period, sigurno. Za 3 minuta vodoinstalater za popravku već se šolje naplati 8000 dinara, ali to moguće? Tako je, ako je već tolika cifra, eto, uzmite da uradi 5 takvih poslova dnevno, 5 dana u nedelji i računajte onda na mesečnom nivou koliko čovjek može da zaradi. A rekli smo neki minimalni broj radova da je 5 puta dnevno. Da, gospodine Brkiću, rekli smo i u najavi sve manjaki ljudi. Za koje profesije najviše nedostaje ljudi? Pa, bukvalno u svim profesijama trenutno je situacija da je manjak ljudi. Uopšte, kako mi to gledamo i kako smo jesmo pokrenuli čitavu tu akciju i inicijative prema Ministarstvu obrazovanja, jer smatramo da jednostavno obrazovanje treba da se uključi u sve to i da počnemo da planiramo pre nego što nastanu problemi. Znači, u svim stvarima, kao i u obrazovanju i u zapošljavanju i svemu, znači, treba da počnemo da razmišljamo unapred da bismo rešili problem. Ali šta ste nam sada rekli? Evo, razmišljam naglas. Dakle, čitamo ovde i pričamo sad o tome za pastira je plata 1000 evra, vodoinstalateri zarade mnogo više od 2000 evra mesečno. Prosečna plata lekare je 1000 i po evra najviše sa dežurstvima, sa radom u COVID bolnicama i tako dalje. Sada kada vas slušaju neki mladi ljudi, kažu, pa čak i meni je mnogo bolje da idem na zanat, više ću para zaraditi, manje me boli glava, ako nisam dobro popravio tu česmu, Bože moj, neće niko umreti. Ako lekar ne uradi nešto dobro, znamo kakve će posledice biti. Dakle, mnogo veći stres za mnogo manje pare imaju ljudi koji su obrazovani. Pa znate kako, imate visoko obrazovanje, imate... Pričam sad o visokom obrazovanju i o zanatlijama. Zanatlijama, jeste. Znači, mi imamo potrebe i za zanatlijama. Mi imamo problem sa tim, nemamo još zakon o zanatstvu koji smo mi pokrenuli već više puta i sa Udruženja zanatlija u Novom Sadu i tražimo jednostavno da se to uradi, jer tu su i stari zanati i razni drugi stvari kao što su i ove. Znači, što se tiče građevinaca, znamo i svi da nema tesara i ostalih, znači one stalno oko toga imamo stalno problem sa tim ljudima. Zašto? Zato što u jednom trenutku je bio trend da bukvalno svako koji završava školu, znači da razmišlja o tome da ide na visoko obrazovanje, da ide na fakultet i tako dalje. Iako nismo imali možda pravu organizaciju šta će sutradan posle kada izađe sa tog fakulteta raditi i da li će biti dovoljno... To zahteva više decenijsko planiranje koje mi nema. Tako je. Ali nije za zameriti što je neko hteo da završi fakultet. Ne, nikako. Ali mi jesmo nekako nacija gde smo svi učeni da treba završiti fakultet da bi što pre i što lakše našli posao. A sistem na tržištu rada je obrnut već godinama unazad. Šta ima kod vas? I nije sad, moram samo da se osvrnem i na ovu situaciju, nije sad pitanje, jeste tačno je da medicinski radnici imaju mnogo manju zaradu nego zanatlije. Što ne znači da zanatlije trebaju da imaju manje. Znači samo da naš sistem treba da
učini da medicinske radnice imaju mnogo više. Ali ovde zbog velikog deficita postoje. Mi imamo već 6 godina unazad da se obrnula situacija takva da se više traže po oglasima za posao koji se raspisuju, da se više traže ljudi sa srednjim stručnom spremom nego oni sa višom ili visokom. Znači, tu je već neki odnos 60-40%, već godinom, u nazad 2015. pa nadalje. U korist srednjim. Tako je, tako je. I više se traže ljudi koji imaju neki zanat u rukama, kao što su sve ove profesije koje smo naveli. I samim tim što nedostaju na našem tržištu, povećava se cena rada. Mi imamo sad situaciju od prošle, pretprošle godine da uvozimo čak radnu snagu za sve ove deficitarne pozicije za koje nam nedostaje kadrova. Odakle uvozimo i šta? Razne pozicije, zavisi za kurire, dostavljače, tu uvozimo radnike iz Uzbekistana, za građevinske radnike iz Turske, Kine, imamo sad situaciju da uvozimo radnike iz Šri Lanke za neke proizvodne pozicije, znači mi smo postali tržište rada koje uvozi radnike iz manje razvijenih zemalja nego što je Srbija. I mi smo nekome zapad, konačno. Tako je, tako je. A naši ljudi obrazovni idu gde? Naši ljudi idu na zapad, Nemačka, zemlje Skandinavije i tako dalje. Jedna opšta razmena, tako bismo to nazvali. Ali dobro, jeste i ukidanje granica i svet je samo postao globalno selo i sama ta priča da se ukinu granice jeste da se omogući razmenu i te migracije. Svakako to, da. Sad, to što mi ostajemo u deficitu, to je već pitanje sistema. Šta je najtraženije? Koji oglasi se najviše pretražuju? Vi sigurno imate statistiku. Da, kod nas u Srbiji to je već standardno da je oblast trgovine i sama pozicija prodavca najtraženija i od strane poslodavaca, ali sa druge strane i od strane kandidata. Ali tu imamo IT koji ne možemo da zaobiđemo niko. Građevinski radnici? Građevinski radnici su u domenu deficitarnih zanimanja i to je upravo jedna od oblasti gde uvozimo evo sada već radnu snagu. Da. A Turska je dosta, što se tiče građevinskih radova, znači faktički ove sad najveće poslove koje se rade u Beogradu što vidimo, tu su turski radnici jako puno zastupljeni. A kako vi objašnjavate to što recimo nema građevinskih radnika? Pa, ja znam od starih ljudi koji su pričali da je nekada u ona, kako mnogi vole da kažu, lepša vremena, kod Vukovog spomenika uvek bilo ljudi, tako da poslodavac neki dođe i pita jel hoćete dnevnica toliko, toliko, odrede koliko dana i završi se posao. Sad tamo nema nikog. Sad bukvalno ne možete naći građevinskog radnika. Pa i tu je bio problem to kod Vuka što su se nalazili. Opet, s druge strane, oni nisu imali adekvatnu zaštitu na radu, nisu imali razne druge stvari, nisu bili prijavljeni kako treba i ostalo. Sve to negde treba da se uredi taj sistem i, ajde kažem, na neki način se uređuje već. Firme su se pojavile, znači, iz Turske, pošto je tamo recesija ogromna, nemaju posla dovoljno, imaju ih dovoljno, imaju, brzi su, kvalitetni su, efikasni i ljudi su počeli da ih zapošljavaju. Znači, i dovoze radnike iz Turske ovde koji rade u Srbiji. Ali mi ne rekao ste šta se dešava sa našim radnicima. Sa našim radnicima? Što je manjak kod nas? Pa, a ima dva aspekta. Jedan je aspekt ono što smo potrčali prema zapadu kruhom. Znači, trbuhom za kruhom. Za kruh jeste. S druge strane, oni ne prolaze tako baš toliko dobro na zapadu kao što je u prvom trenutku, jer treba platiti tamo i smeštaj i hranu i sve ostalo. Znači, nemate onda kod kuće da otrčite kod nekoga na ručak ili bilo šta. Znači, nije to tako slatko kao što izgleda. Nije to baš tako slatko. Ali, jednostavno, neki se bolje snađu, neki se loše snađu. Dobro, očigledno zarade više, znate, da ne zarade ne bi ni išli. Sigurno, sigurno na kraju taj uređen sistem i to neko planiranje i tako dalje, ono što mi stalno naglašavamo Uniji poslodavaca, da moramo u našoj zemlji da počnemo mnogo više da planiramo i da organizujemo. I kad smo kod toga, Miloše, trenutno je najtraženije, sad potvrdite ili demantujte, IT zanimanje i oni imaju najveće plate. Ko može sada da predvidi, apropo ove priče, da će tako biti, da ne idemo za 10, nego za 5 godina? Ko je mogao pre 5 godina da predvidi da će nam trebati dostavljači hrane pre korone? Verovatno niko, ali je to zanimanje buknulo. Dakle, u narednih 5 godina šta predviđate za IT? Ako pričamo o IT-u, IT će i dalje biti visoko tražen sigurno i u ovom sad momentu nama nedostaje više hiljade IT stručnjaka. Naše školstvo i sistem obrazovanja ne može da isprati
toliki broj da izađe stručni kadrovi. Sad se školu za IT, jel? Pa i dalje, koliko god da se školu i dalje ne može da isprati potrebe tržište rada, zato što nam se tržište brže razvija nego što sistem obrazovanja može da isporuči kvalifikovanih radnika. A sa drugih strane, uvek moramo da se osvrnemo na to da kada se priča o IT stručnicima, uvek se traže ljudi koji su senioriteta, odnosno mediora i seniora. Dakle, oni koji imaju tri i više godina radnog iskustva. Da biste vi imali tri, vi morate da uđete na tržište rada i da steknete to iskustvo tokom te tri ili pet godina radnog staža. Tako da nije lako da se popuni i narednih 50 godina će sigurno IT biti izuzetno i visoko tražen. Dobro. Da. Dali smo preporuku nekom. Da. Svako to. Ali i u drugim stvarima, nije samo u IT-u i u medicini, znači nedostatak lekara, medicinskih sestara, znači uopšte osoblja. Kod nas su buknuli što se privatna praksa, veliki centri, znači privatni koji... Privatno zdravstvo, da, sve je popularnije. Popularnije je zato što u toku pandemije smo se odlučivali mnogo lakše da odemo u privatno zdravstvo. Tako da moramo da rešimo pitanje i osiguranja i raznih drugih još stvari koje nisu rešene da bi to zdravstvo i da bi smo bolje planirali i uopšte specijalizacije moramo brže da dajemo, znači moramo da motivišemo te ljude i tako dalje. Jedno mora da prati drugo. I za kraj samo recite kratko koliko je zakon o dualnom obrazovanju potpomogao sve ovo o čemu sada pričamo, taj nedostatak kadrova da se nadomesti? Pa, mi smatramo da dualno obrazovanje, zakon o dualnom obrazovanju nije urađen kako treba. Znači, treba više nije, prakse, nije, to hoćete više prakse, tako da. Je. Drugo, tu ima jako puno problema gde su poslodavci odgovorni prema tim ljudima koji dolaze. Znači, nema tu dobre organizacije ako dođe do slučaja da, recimo, neko ko je došao tu na praksu pokvari mašinu ili bilo šta, znači napravi neki eksces. S druge strane, nisu nas na vreme, mogu to slobodno da kažem, uključili, iako smo imali puno predloga, zamerki i tako dalje, znači jednostavno ministarstvo nije bilo otvoreno u tom trenutku za takvu komunikaciju. Mogu da kažem da sada ministarstvo je mnogo otvorenije na čelu sa ministrom, znači i čak smo imali skoro sastanak jedan gde smo razgovarali o tome ne da se prave, znači da se tela naprave u kojima ćemo učestvovati mi kao poslodavci i na neki način jeste da se to modelira na pravi način. Onda svratite pa ćemo... Jer jedni bez drugih ne možete, kao što rekao smo. Hvala na izdvojenom vremenu. Hvala na izdvojenom vremenu.